Jedno, pre otprilike mesec dana, možda manje, imali smo jednu nemačku umetnicu, Evu Aulman, a evo sada imamo jednoga umetnika iz Japana, Naotsugu Hashimoto. Ja sam u stalnoj prepisci sa njim, pa sam ga skratio na Nao. Dragi Nao, to mu je sada moj neki nadimak. Mogu da vam kažem da je žalostan što nije mogao da dođe, ali da je presrećan što mu, eto, ovde u Srbiji, u Evropi se otvara njegova prva samostalna izložba. Možete ga potražiti na internetu, ima dosta toga i oduševit ćete se i sa onim što radi i sa time koliko je posvećen umetnosti. Prošli put je gospođa Slavica Curko otvarala onu izložbu i evo je sada ponovo u ulozi umetnice koje će nam otvoriti ovu izložbu i reći nešto o stvaralaštvu Naotsuga Hashimota, a pretpostavljam i o stihovima mojim koji prate neke od ovih minijatura. Dobro večer svima. Evo, Palanski je počeo da vam priča o svojoj prepisci sa Hashimotom. Ja se baš ne usuđujem da tako olako koristim to ime i prezime u strahu da ću pogrešiti, da neću uspjeti baš najbolje to po padežima da menjam. Znala bih ja kad bih htela, ali je nekako nije u duhu našeg jezika, pa je zgodnije, zaista zgodnije da se to malo skrati. Da vam onda ja ispričam, eto, deo te prepiske. Hashimoto je dobio prevedene tekstove, zahvaljujući našem kolegi Kociću koji to odlično radi, ne znam koliko voli, ali zaista to uradi revnosno. I dobila sam odgovor, vrlo ljubazan, kratak odgovor, u stvari majušan i ljubak kao što su i ove minijature koje su pred vama. Ovo je suština, to sam htjela da vam kažem, on se zahvaljuje na posvećivanju, na posvećenosti, zahvaljuje se na uloženom trudu i vremenu da se o njemu, zapravo ovim njegovim monotipijama, piše. E pa, kao i Hashimoto, tako i ja se zahvaljujem vama na trudu i vremenu koje posvećujete sada ovoj izložbi i ovom večerašnjem svečanom trenutku otvaranja. Pa kao i obično, ali u stvari ne bi trebalo to da pređe u naviku, ja delim neke svoje impresije sa publikom. Nemam običaj da govorim o tehnici. Tehnika može da bude klasična, može da bude kombinovana, dograđena, nova, ali u ovom slučaju, s obzirom na to da je ovo tehnika sa kojom se ja prvi put srećem, a prvi put se sreću i mnogi koje ja poznajem i sa kojima sam razgovarala, i zahvaljujući tome da mi je izgledalo nešto posebno zanimljivo, ovi radovi posebno zanimljivi i u tom pogledu tehnike, da se malo našalim, imam neki priručni Google pored sebe, pa sam onda lepo pitala šta je to i taj živi Google je došao sa lupom i evo ja ću vam sada, neću se praviti mnogo pametna, nego ću vam samo preneti ono što nisam znala i što sam ja saznala, a ovde grafičara ima, evo još jedan grafičar, novi kolega je došao. Ono što je interesantno za ovu tehniku, koja nije čisto grafička, bez obzira što je Naotsugu Hashimoto diplomirao na Tokijskom univerzitetu baš na grafici, ovo je neka kombinacija slikarsko-grafičke tehnike. I zamislite šta je još tu interesantno, šta je mene fasciniralo. Fascinirao me je akvarel kao polazište.
Znači, prva faza rada je napraviti akvarel. I to ne običan akvarel, poput ovog našeg zapadnjačkog koji mi radimo decenijama, koji se radi zapravo od onih prvih godina kada se isprobava boja, one vodene boje klasične, nego je to tehnika koja je drugačija, drugačiji postupak ima, gotovo inverzna u odnosu na našu zapadnjačku tehniku akvarela. Radi se na prozračnom, laganom, mekom piričanom papiru. Radi se tako gde se belina čuva ne na suvoj osnovi, nego na vlažnoj osnovi, znači suprotno nego kod nas. Tehnika koju treba savladavati godinama i taman ja odlučim da se junački posvetim toj tehnici, dolazi Palanski sa Hašimotom koji zapravo tu tehniku očigledno godinama radi. Ja imam osjećaj, ne samo da ova njegova tehnika, ta kombinacija, ja ću vam objasniti kako to ide, neću se mnogo baviti analizom, analizu ćete osjetiti sami svojim srcem. Interesantno je to što spoj, što se zapravo grafička tehnika, duboke štampe, suva igla, otiskuje preko već gotovog segmenta urađenog u akvarelu. To se već fiksira na određen način, sigurno, nisam isprobala, niti je iko iz mog okruženja, ali drugačije ne može nego da se fiksira nekim vodotopivim pirinčanim lepkom, s obzirom na to, je li tako kolega, s obzirom na to da se i vlažan pravi onaj grafički papir stavlja preko klišeja, na bome, mora da bude neki lepak koji je vodotopiv. I krajnji rezultat je zapravo da mi dobijemo otisak koji je istovremeno i na papiru grafičkom i na akvarelu. Dakle, prvi sloj je akvarel. Preko, s druge strane, akvarela, može zapravo ili s jedne i s druge strane, toliko je prozračan da se ne zna tu šta je lice, šta je naličje. S druge strane dolazi lepak. Uz lepak je nakvašen, navlažen grafički papir. Ispred toga ili preko toga dolazi kliše. Sve ide u štampu i od debljine klišeja, a kliše može da bude čak na običnoj foliji koja se koristi za rendgenske snimke, u zavisnosti od debljine klišeja, može bilo koje za tu aktivnost, vidi se debljina zapravo klišeja na samom otisku papira. Još nešto. Ovde ima mehaničkog crtanja, onog finog crtanja iglom, ali ima i električnom alatkom. To je ono što je meni jako zanimljivo, negde mi smeta, a negde mi baš dođe onako kao fino pomagalo, jer alatka skakuće, električna alatka skakuće u ruci. I to je taj, kako Palanski kaže, zujeći roj pčela, a u stvari alatka skakuće u ruci i ostavlja te tragove. To su te, recimo, istopljene kapi pahuljica koje se lepe za staklo pa se slivaju, što je moja asocijacija, nije njegova asocijacija, ali svejedno, ja sam prosto toliko čitala njegove stihove da već više ne znam šta je njegovo, šta je moje, zato što on priziva, on doziva, prosto nas tera da se nadpevavamo sa njima. Ja znam da tu ima još onih koji se takođe sa njim nadpevavaju, što glasno, što u sebi. Zato na taj način, tim skakutanjem alatke, se dobijaju zapravo te neke fine teksture koje su kao neki čvorovi na nitima. Vidite, ja sad polako prelazim, ako sam vam dobro predstavila i neku sopstvenu zamisao te grafičke tehnike, grafičari mi klimaju glavom, izgleda da je ipak jasno, nadam se da i ostali imaju predstavu kako se to radi. A sada da vam kažem koja je druga stvar mene fascinirala, a to su oblici tih klišeja. Gotovo da nema stroge geometrizacije, većina njih je nekih amorfnih oblika. I onda, naravno, moja mašta tu stvara slike krila leptira, krila ptice, kamenčića koje svi skupljamo celog života,
nekih dragulja koji su nam značajni u nekim našim uspomenama, ili asocijacije totema nama dragih predmeta. U svom tekstu kolega Ljubiša Kocić vam daje, pročitajte tekst, daje puno informacija vezanih, čak terminologiju, onu japansku. Potrebno je da se pročita, prosto nam proširi kulturu, proširi nam terminologiju i način kako da posmatramo. Ja sam malo jednostavnija u svemu tome, Palanski je još poetičniji, zato smo i nas dvoje sada ovde, a Ljubiša nas gleda sa strane i studira nam svaku reč. Ono što je meni posebno zanimljivo je to kako je gotovo svako od nas na drugačiji način prepoznao sebe u ovim minijaturama. Nisam napravila grešku kad sam rekla da je svako od nas prepoznao sebe. Zapravo, u nekom širem tekstu ja sam napisala o tome da imam osjećaj kao da je Hashimoto napravio, bacio nam jedan suvi list sa tragovima, bacio nam krhotinu stare keramike, bacio nam komad odeće sa narodne nošnje, sa tim nekim šarama. Tu mnogo ima slučajnosti. Mnogo ima slučajnosti i ja sam zapravo ova likovna dela inspirisana Matisovim rečima da su njegove kompozicije koje je radio pred kraj života rađene po zakonima slučaja ili slučajnosti. A ja sam ovo nazvala kompozicijama nagoveštaja, nagoveštavanja. On je napravio prvi korak i pustio je nas da napravimo drugi korak, da mu priđemo i da prihvatimo ovo više srcem nego umom, više ljubavlju nego znatiželjom, zato što se prosto nekako nudi. Sada Palanski očekuje da kažem nešto o njegovim stihovima, meni se čini da sam je suviše dugo govorila. Ono što hoću da vam kažem, njegove asocijacije i njegove reči su tako dirljivo prijanjajuće i razumljive, toliko dirljivo na prvi pogled, a onda ostane ta lepota i pojavi se želja da mi vidimo nešto drugo. I zaista njegov zid, koji on vidi tako kako ga vidi, ja sam ga videla na bezbroj različitih načina, ali svi mi koji smo pisali, bar za to znam jer sam mogla da pročitam, smo na sličan način nekako prilazili ovim monotipijama, da kad sam pročitala tekst kolege Kocića, ja sam rekla, ja nemam više šta da pišem, on je sve rekao šta je meni ostavio, nemam šta rekao, je sve šta sam ja mislila, a onda sledeće, znate, ni ja nisam uvek ista, a ni on nikad nije isti. Nijedan suncokret toliko slikan nije isti, nijedne jabuke Sezanove nisu dovoljno slikane da se ne bi slikale i dalje, i tako sam se ja iz inata ohrabrila i krenula u ovu avanturu analiziranja ove lepote, ovih dragulja koji su sada ovde pred vama, da ih vi doživite na svoj način. Hvala. Sada vam kažem, pretpostavljam da ćete sutra, preko sutra ili narednih dana moći da čitate kritički tekst o ovome iz pera gospođe Curk u Narodnim novinama. Krenulo je likovna, ispalo književna. A ono što vam u ime Udruženja Palanski art mogu obećati, to je još jedna izložba u toku ove godine u Nišu, još jednog umetnika iz Japana, sasvim drugačijeg. Eto, vidjet ćete, zove se Kuki Tsuritani. Trenutno spremamo zajedno knjigu, njegove grafike, moje pesme, i to će se pojaviti, pa ćemo na jednoj, odnosno na toj izložbi, napraviti i promociju te knjige, nadam se. Hvala vam lepo što ste došli.
Ne, ništa.